Kada ste s ovako dragim ljudima, vreme tako leti i mi sve vreme sanjamo, jer svet je jako lep kada sanjamo i uživamo. Pa sad krenut ću ovim obrnutim redosledom da pitam moje drage gošće da li im je danas bilo prijatno, konkretno tebe, Bojana, da li ti je bilo prijatno emisiji? Da, kako da ne, bilo mi je jako prijatno. Ovo je za mene nešto strano. Ja radim vrlo povučeno i usamljeno, tako da, ali divno jedno iskustvo i hvala na pozivu. Ne, meni se jako dopada što ti to radiš i poučeno i usamljeno, ali ti iznediš divne knjige koje posle mi čitamo Jeste, i ja da. verujem da je tvoj kreativni Tako. duh opet već, rekla si sama da pripremaš nešto novo. Jeste, pripremam novu knjigu, nastavak ovog graničnog slučaja i tako da ću se baviti time narednih par meseci. Pa lepo. Ja se iskreno nadam da kada se pojavi nešto novo da će biti dovoljno dobar razlog da se družimo opet zajedno, a možda i da zovemo Naravno. našu zajedničku prijateljicu, Anu Popović, Da, našu naravno, slikarku naravno. divnu, koja mi je bila draga gošća, pa eto i ona da dođe da se zajedno družimo. Jeste, bilo bi divno. Hvala ti na knjizi i hvala ti sve najbolje. Hvala mi kao na svemu. Moja beskreno šarmantna i draga gošća, Ivana Stanković, Stanević, to je jako bitno. Jedna mlada dama, čiji ćemo fotkice opet vidjeti uskoro, to sam čuo kao deser za kraj. Međutim, sada ovako piše delikates, black look, nešto što možete naći, znači u trenutno radnjama zdrave hrane. Da, trenutno u radnjama zdrave hrane i u nekim restoranima u koje ubacili su već u meni, tako da Kiki, ja ćemo da bit ću probamo, pa polako. kako nam Bog Šta da, da ti kažem, Nemam, ako ja sam osetimo siguran da je to savršen proizvod. S druge strane, oduševljen sam da neko ima viziju da to uradi u tvojim godinama, u stvari da ovako lepo izgleda, da je upakovan svetski, da siguran sam da je izuzetno kvalitetan. To je ono što me nekako uvek čini veselim i radosnim kad neko mlad ima tu ideju. To vidiš. Hvala. Nadam se da će vam se dopasti. A ovaj super lu ovde, je li to mala Doroteja? Pa da. Da, srce malo. Pa naravno. Black look. Savjetujem da odete da kupite, eto, mi smo dobili, tako da sad možemo da jedemo beli luk i da se ljubimo i da ga koristimo maksimalno. Pa mi smo radili tu i onaj stari beli luk je pa bio to okay. ti ga, pa malo, ali E sada, pre nego što te pitam kako ti je bilo, samo ćemo da opet uz muziku pilota, pa naravno. Naravno, kako drugačije. Pripremamo se. Da, pripremamo se, jer taj 10 je jako blizu. Mnogo puta sam rekao ne bez razloga, zato što zaista želim da svi vi koji volite pilota odete da uživate na Tašmajden, tako da vidjet ćete nas u prvom redu kako držimo paljači ili već šta i uživamo tu prelepu muziku, ali sada gledamo fotografije moje drage gošće Ivane Stanković Stanević uz muziku pilota. Uživajte. Bila je noć, rani septembar. Bila je noć, sve ostalo je mit. Došla je tek na kraju leta i oko srca vezala mi nit. Pa ne spavam i ne dišem, jer ne mogu da opišem kako si lepa. I nikome ne govorim, ne moraju da znaju da si kako si lepa. Da joj čuvam. Ja sam Ivana, a vi gledate Opušteno s Mikanom. Ivana, zaista komplimenti, preslatka si. Hvala puno. I radujem se nekom tom novom putovanju sad u Rim i setu novih fotografija, nekih da, novih biće, editorijala. Da, biće, već je to u julu, nove fotografije sa novih revija, sa Alta Rome, Visoka moda u Rimu.
Pre neki dan sam ja bio u gradu i sreli smo se slučajno i neka beskreno šarmantna dama u jednom atraktivnom autiću, trubi. Ja rekao sad baš neću da se okrećem, nema smisla. Kad on kaže, Mika, ne. Bože, gdje si? A ja onda nju pita, Bože, s kim si? Ona kaže, možda jeste, možda nisi, izvadi Black Look. Jo, preko se pojavio, jeste. Preko, da li je moguće pojavio se, ti nisi došla kod mene u emisiju. I eto mene prvom prilikom. Svaka čast. Nemoj da menjaš, mnogo ti slatka ta kosa. Pa to je trenutno malo. Ipak mi modeli moramo da budemo prirodni, bez tih umetaka, nadogradnji. Ali dok ne prođe koncert. Da, za koncert, dobro, to mora. To mora. Ti je bilo prijatno danas? Jeste, opušteno sa tobom, Mikane, kao i uvek. Svaka čast. Ljubim te i poljubi Doroteju i sljedeći put da mi je doveći. Hoću, obećavam. E pa lepo. Dogovorili ste. Svaka čast. Moja beskreno šarmantna i draga gošća, koja mi dugo, dugo nije bilo gostima, jako sam sretan da si danas tu, da smo eto podelili neku lepu vibraciju, emociju sa mojim gledocima. Pretpostavljam da je to bilo prijatno? Pa ja mislim da je to očigledno. Dobro, slika govori više od reći. Evo, pevala sam, da. Čim sam zapevala, znači da smo bili opušteni. I hvala ti, dolazit ću ti češće od sada. Obavezno, obavezno da se malo češće družimo, izljubiti također tvoje presletke ćerke. Znam da i ti obučavaš mladu dečicu, da si divan profesor, da radiš maksimalno svoj posao i da si vrlo posvećena. Jeste, pa evo, imam to zadovoljstvo da držim te školice besplatne za opštinu Novi Beograd. Opštine, školice, opštine. Ali je to svaka čast, zaista, za jedan respekt, jer kažu da ima puno polaznika, puno dece i da čak... Baš mnogo. Ja mislim da je za sve ovo vreme, za 7-8 godina koliko radim, prošlo sigurno oko 10.000 dece kroz. Svaka čast. Počekaj, ali možemo još jednom ono? Sve ti je lep kada sanjamo, kada sanjamo, ajde zajedno da sanjamo, da sanjamo. Svi! Sve ti je lep kada sanjamo, kada sanjamo, ajde zajedno da sanjamo, da sanjamo. Nije ko piloti, ali malo liči, boga ti. Na tvoj način, da. Na moj način, ali je mnogo lepo i meni je drago zato što smo svi danas sanjali neki lep san, a siguran sam da su gledalci uživali. Želim ti sve najbolje, zaista, da se što češće družimo. Hvala ti mnogo, Mikan, i hvala i Kikiju za divnu pratnju. Eto, i dolazimo, vidimo se 10. Kapetane, da li sam ja danas bio na visini zadatka? Ti si bio na 10.000 metara visine, 30.000 metara visine. Stvarno sam se trudio kada su piloti, to je jedna velika odgovornost, a kada je Kiki Lesandrić, on je posebna legenda, zaista. Pre svega jedan divan drugar, jedan veliki gospodin, veliki šmeker, a veliki umetnik, divan kompozitor. Toliko je pesama iznedrio i stvarno smo toliko nestrpili taj 10. Bit će pospuni spektakl. Naravno, a posle toga idemo da slavimo i da igramo tenis. Da, ja ću jako obradovati sad i Raska, mog dragog prijatelja, glumca našeg Jankovića i uopšte dragi ljude koji će doći na koncert, koji vole tvoju muziku. Čedo se već javio, on je već rezervisan, to se podrazumeva. Bane, pretpostavljam, cela ekipa. Hvala ti na divnim pesmama, na divnim notama. Stvarno smo uživali i na kraju i na tvojoj živoj svirci. Pretpostavljam da je ti bilo prijatno. Apsolutno, prvo mi je drago da sam u ovakvom društvu talentovnih, lepih žena i to ono što pokriće ovaj svet. Ja bih rekao, tajna u tebi skrivena, jedna divna pesma. To ćemo vidjeti, taj spot već postoji. Jedna divna pesma koju ja mnogo volim, pa sam molio Kikija da je čujemo samom kraju. Inače ću Natašu sviram samo za tebe. E, bravo, pa ja ću uživati. Pa kakva je to privilegija. Tako da, Kiki, stvarno, još jednom ponavljamo, 10. juni, Kiki i piloti. Prema tome, meni je bilo zadovoljstvo, puno te pozdravlja tvoj drugi, doćemo da uživamo. Eto, poštovani gledalci, to bi bilo sve za danas. Za sam kraj čuvamo tu prelepu pesmu, da čujemo onako na samo ovdje video. Uživamo. Pozdravit ću najmarljivije ljude na našoj televiziji, mog profesora Nušija, moga brata Slavka, on mi je najbliži saradnik, dragi prijatelji iz režije, Vladicu i Bokija, mog montažera, koji sve vreme Danica nije malo preprimetila. Kada pričam, ono prođe po neka fotkica, pa posebno za Ivanu, pa za pilote. Sva što je tu bilo, pa tvoja knjiga. Nisam primetila zato što ti toliko dobro držiš pažnju. Prosto znaš kad je vidiš... Ne gledamo ekran. Da, postaviš mi pitanje, treba mi 2-3 sekunde da kao... Ali ako je neko propustio ovu emisiju, grdno je pogrešio. Tako da koliko noćas ispravite odmah u ponoć, imate jednu repriznu emisiju za ostalih 5 kontinenta, onda i u ponedeljak u 14 časova. Ja ću pre nego što čujemo divnu pesmu pilota i mog druga Kikija,
potpuno simbolično otpevati pesmu Još jedan prođe dan, to uvek pevam u ovoj emisiji, to je pesma koju peva Đuze Stojković sa ovim dragim ljudima. Pozdraviću prijatelji iz Matisa, dragi drugari iz Comtrade-a, Mr. X-a i naravno Diktat, oni su bili zaduženi za ovaj veliki Gatsby danas, jer sam morao da budem stvarno na visini zadatka kada su piloti u pitanju, a danas je bilo nekako sve satkano sa puno emocije i muzike. Tako da, za sam kraj, Kiki piloti, a ja vas pozdravljam uz pesmu. Još jedan prođe dan uz burkanko more, kraj pustih ulica, svetiljke još gore, al srce umorno, željno mirnih snova, sad tiho plovi kroz ovu noć. Sa novim jutrom sreće isto biti, ja to dobro znam, al poente u sledećem. Do novog susreta sa vama 10. juna, doviđenja! Za sam kraj, Kiki piloti, uživajte! Hvala. Pozdravljam vas, ljubim vas.